Kakav je to styling? Styling prelep. Mislim, naravno da ga nisam ja birala, ali vi znate kad se ja oblačim sama da je to stvarno kao slep da se oblači. Večerašnja haljina je Suzana Perić, ali moram da kažem da je za mene izabrala Elena Nikolajevna, baš onako, ja mislim, najpoznatija stilistkinja na estradi. Rado, uvek nekako među poslednjima sniže, da li je tako uvek kasno? Nije do mene, nije do mene. Ja stvarno zakažem mnogo emisije u toku dana, da iskoristim to što sam našminkana i obučena. I onda, naravno, ne mogu da stignem na sve zbog od vas dve sestre. Imate slične oči. Ne mogu da stignem, ali ono, želim svima da izađem u susret i moram da nastavim jer ja nemam vremena, mnogo radim. I onda tako se zadesim. Omiljeno piće? Rakija, samo rakija. Isključivo rakija, isključivo domaća. Može da bude i džedova, ne pravi problem, ali mora da bude onako, ili neki liker, aronija, trnjina za šećer, za pritisak, više zdravstveno, ja sam se rekla, medicinski prosto, medicina je uznapredovala. Ako je Rada iz edicije, malo sam popila. Ljudi, ne, ja samo popijem jedan gutljaj. Ne pijem ja, nikad se nisam napila, osim ovi ono, to znate tu priču još pre 100 godina. Ne, ja ne pijem pred drugima. Samo sama. Dobro se bi nakon tvoja premijera, pošto je već duži period tvoja sestra. Od nove, da. Ona je od nove godine moja menadžerka i napredo je tako, tako dobro da sam već završila ceo novi album i da ćete svi biti poslani pre 10. decembra je promocija, izlazak, tako da mislim da to dovoljno govori. Znači sad sve sliva kod, na račun Manojlovića? U istu kuću sve ide, para na paru, mislim. To je ključ uspeha. To je ključ uspeha. Samo sa najrođenijima.